godine. Naučili smo da živimo sa ženama, ljubavnicama, ljubavnicima. Ko se kako snašao? Kako si se ti snašao? Da li si zauzet? Da li si slobodan? Da li voliš ili te više vole ove žene? Sve to šta si učinio, kako izgleda tvoj život danas u vikenda specijalu, ali sve to slušat ćeš tvoje omiljene pesme, a ništa te neće koštiti. Ovakvu muziku još nigde nisi video. Mikica Gačić danas sa nama. Svakako, tu je njegov sin, što volim što ste došli. Top, top, topčina će danas biti, ja ne sumnjam. Jel možemo da počnemo? Sa vama je danas orkestar Mikice Gačića, moja malenkost Marko Gačić. Do sad nismo uradili džabe, ali tu smo zbog vas danas. Da ispunimo sve vaše želje. Kod nas nema bakšiša, da znate. Jel to okej? Okay? Prvi put sam. Ajde da vidimo kako će zvučati. Novac uopšte nije bitan. Muzika. Bitna je samo količina. Kuća je moja kraj puta, bunar i jabuka žuta. Livade i cure mlade, šta moji u selu rade? Livade i cure mlade, šta moji u selu rade? Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Pita li neko za mene? Svaka čast, ljudi. Svaka čast. O čemu misliš, Filipe? Pa, mislim, ne znam ni kako ste našli jedne od mojih omiljenih pjesama, s obzirom da nisam rekao, ali Pa, oči su ti bile pune suze. Pa da, nekako su... Nisam naš, ja sam ovdje 2 godine, nisam kući bio dugo. Ovo je jedna od mojih dražih pjesama i onako asocira me na neke stvari i onda tako me vrati u baš kako govori u pjesmi, negdje u moj kraj, u moj zavičaj. Pored moje majke i... Jel ti nedostaje? Uf. Pa nisam mislio da ćemo ovako započeti, ali dobro, malo sam dekoncentriran. Pa naravno, da, nisam ju vidio 17 mjeseci, a vezan sam naš, jako, jako sam vezan za majku, za sestru, za oca, nisam ih dugo vidio i... Šta bi imao da im kažeš? Uf, puno stvari, naš. Kako bi ti rekao, ne znam. Nekako kad sam došao ovdje, došao sam s jednim ciljem. Da nekako neke loše stvari koje sam i možda priredio u životu, da probam da mi život krene nekim drugim tokom, totalno. I da možda ne žive toliko stresno i onako da ne proživljavaju sa mnom više neke stvari koje su možda u mladosti, onako kako sam ja odrastao, burnu dosta sam mladosti imao i onda najteže mi je radi njih, zato što znam da sve što se dešava meni ove 2 godine u realitiju, a burne stvari mi se dešavaju i burni odnosi i teške neke stvari i moje ponašanje samo oscilira iz jako lošeg u dobro i znam kako oni to preživljavaju i prolaze. Šta bi imao da im kažeš? Uf, ne znam, da bi najrađe da mogu vratiti to neko vrijeme da opće nisam dolazio, da opće nisam bio opće dio javnog života i dio realitija i da sam uspio nekako uz njih kod kuće da nekako usmjerim sam sebe i svoj život
ka nekom pravcu kojem su oni uvijek težili da to bude. Kako se osjeća čovjek koji nije vidio svog oca i svoju majku punih 17 mjeseci? Pa svog oca sam vidio, ali majku i sestru nisam. A... Zašto? Kad sam izašao odavde, bio sam onemogućen da se vratim kući, da dođem, da pređem granicu. A sestra mi je bila na porodiljnom, tek je možda jedno, ja mislim, jedno dva mjeseca prije nego što sam ja izašao rodila. Tako da je bila na porodiljnom, dobila je sina, a majka je radila kod nas je... ja sam izašao maltene u jeku sezone turizma. I majka nije mogla da dođe, trebali smo se uskladiti da ona dođe par dana nakon početka zadruge 5. Ja nisam mogao odložiti da ne uđem od samog početka, jer sam i zadruge 4 izašao tako kako sam izašao i dogovorio sam se po ugovoru da opet ulazim od prvog dana. I nekako malo su i ljuti bili na mene. Ali ja ne mogu da te shvatim da imaš i živog i oca i majku, a da ne možda, da nisi mogao da nađeš način da ih vidiš. Pa, s ocem... Mnogo je ljudi danas koji nemaju ni očeve, ni majke i mnogo pate, a ti si imao tu mogućnost. Da li se kaješ zbog toga? Pa i kajem... Da li ti je to najteže? Pa jeste, to je nešto što o čemu svaki dan razmišljam, ali... oca sam ja vidio. Ali, znaš šta, da sam vidio majku i sestru, mislim da bi mi bilo još teže i mislim da ja ne bi mogao, da dođem u tu zadrugu 5, a po samom izlasku malte ne sam već potpisao taj novi ugovor i sklopio dogovora da sam ja dolazio dole, tako mi je neka bila situacija, ne mogu ti opisati to, izlazim odavde, ne mogu da se vratim kući, radi nekih sudskih procesa i nečega da sam i pokušao da dođem dole, mislim da bi bio nemogućen da ih vidim po samom prelasku granice. Zašto oni nisu došli ovdje? Tačnije tvoja majka. Pa majka i sestra, kažem ti, su bili onemogućeni da dođu u tom momentu mog izlaska i dosta se majka i dosta je bila i ljuta na mene. Htjela je da odmah po izlasku iz zadruge, da se vratim kući koliko god, jer je znala o čemu se radi, zašto ja ne mogu da se vratim kući, znala je da će se to riješiti, da sam ispravan i htjela je da se vratim kući, bila je ljuta na cijelo to moje učešće, na te moje odnose ljubavne, na neko moje ponašanje koje po nju ona smatra da je bilo loše. I onda tako se nekako sve brzo izdogađalo, ja sam izašao napolje, željan svega, krenuo u neki taj novi odnos. Sve mi se odvilo u sekundi. Sada će gledati da kažu da si ti bio željan svega, samo ne svojih. Pa jes, može, to se meni provlači i u zadruzi isto. To ti kažeš. Hiljadu puta su mi rekli, znaš. I ja sam nekako imao averziju prema tome kad neko kaže i onda kad na kraju sklopim kockica, možda je to zbilja tako. Možda sam se ja u tih 10 mjeseci toliko... Da li se kaješ zbog toga? Pa kako ne, to je nešto što mi svaki dan prolazi kroz glavu i zbog čega je meni najteže. Meni je najteže radi toga što ja nisam maltene sestrinog sina svog nećaka nisam ni vidio. Kako se osjećaš? Pa osjećam se loše, kako bi ti rekao. To je nešto što mi je najgore u mom životu, nešto što ja mislim da sam najgore napravio porodici. Ne samim tim učešćem koje ja smatram da je bilo loše, da je moglo biti puno bolje po svemu, nego previše je tu bilo tih kontroverznih i odnosa i svega. Ali sama pomisao da ti 10 mjeseci težiš da vidiš svoju kuću, svoj dom, svoje prijatelje, svoju porodicu, izađeš napolje i ne vratiš se kući, pa šta god da bilo. Znaš, meni je majka rekla, dođi kući šta god da bilo. Ja sam bio u nekom svom uvjerenju, živio, vratit ću se kući za stvari koje nisam kriv, sad izašao sam, zatvoren sam bio 10 mjeseci u realitiju, sad ću dole imat problema tih sudskih, opet ću biti zatvaran, opet ću biti onemogućen i da zaradim novac i da vidim porodicu i da, a pritom za neke stvari za koje se na kraju sad evo uspostavilo, hvala dragom Bogu, u zadnjih dva mjeseca da sam oslobođen i da sam nedužan. Ali, eto, znaš, to je najveća neka muka koju... Ja se nikad nisam odvojio od porodice, jako sam vezan
pogotovo za majku i za sestru. S ocem imam nekako onako više i prijateljski odnos, jako, jako specifičan. Ono, idealiziram svog oca i volim najviše na svitu, ali imamo neki kao prijateljski odnos, kontakt. A majka i sestra su naš, nešto posebnije malo i automatski sam za njih, koliko god možda i s ocem više vremena provodim, kad su one u pitanju sam emotivniji. Mnogo ti hvala što si gost današnjeg vikenda.